klipu ćete imati prilike da vidite kako izgleda spremiti jednu pozorišnu predstavu i sve ono što se dešava iza kulisa jedne pozorišne predstave. Tako da ostanite, možda i bude zanimljivo. Vršac. Evo je glavna glumica, krije se od očiju javnosti. Je li u 11 predstava? Jeste u 11. Imat ćete prilike da vidite pripreme za predstavu. Kaže, rasprodata prva predstava Patrolne šape. Drugu predstavu Patrolne šape možete pogledati u istom danu u novom terminu. Ali u 12, znači 2 predstave. Evo, ovo je prelepo sterijno pozorište, tako da oni koji nisu imali prilike mogu da uvek prošetaju do Vršca, ne samo da pogledaju ovu predstavu koju radimo danas, već jednostavno bilo koju predstavu u sterinom pozorištu. Ajmo sad malo da zavirimo iza kulisa, da vidimo šta se radi. Ako vas je zanimalo šta ima iza, i šta u većini pozorišta ima iza, možete da pogledate sada rekvizite. Ovo je taj takozvani backstage pozorište, ili ti bolnički krevet. I ovdje se naravno direktno izlazi na scenu. Spremni za predstavu, sad jedino da sačekamo izlazak na scenu i s obzirom da telefon tad neće biti kod mene, teško da ćete moći vidjeti taj deo, ali dobro, Bože moj, u svakom slučaju vidjeli ste ono najbitnije, a to najbitnije je ono što se dešava iza scene, a ja sad mogu da legnem u ovaj bolnički krevet. Da nisam u bolničku listu. Otkucili su mi strašno. Drevna drama. Počela je predstava. Pa dobro, što se šali samo mi krajde? Nije krajde. Pa ne mogu da ti dovedem zato. Zato što je to naš krajde, zato što se nalazi na tajnom zadatku. Pa dobro, dovedi ga s tajnog zadatka. Ne mogu da ga dovedem za tajnog zadatka, jer onda ne bi bio tajni zadatak, jer tako to po kom način. Sve sam mi sad zbunio, ne teći se... Ček se uvijek. Znači, ja sam toliko zaljubna, ne mogu da priča, molim da dovedi ga, ne mogu da se ne vidim, ja sam ne mogu da se ne. Ako vam je ovaj klip bio zanimljiv, vi lepo kliknite dole subscribe i nadajte se nekom drugom zanimljivom klipu. Reflektori bio pa rasturaju. U svakom slučaju subscribe je dole, tako da možda ste bacili vaše vreme uzaludno, možda i niste. Ako jeste, vi preporučite ovaj kanal i drugima. Ako ste se vi zajebali, pa Bože moj, neka se zajebu i ostali.